Pa ja želim da izrazim zadovoljstvo ovom građevinskom sezonom. Mislim da smo dosta toga uradili, da polako ovom ulicom i sa još nekim radovima koji su nam preostali u potpunosti završamo planirane aktivnosti. Sad smo trenutno u ulici Živojina Nikolića Brke, to je negde asfaltiranje oko 220 metara novog asfalta, kao što vidite. Prethodno je vodovod zamenio potpuno vodovodnu mrežu i želim takođe da pohvalim dobru saradnju između javnih preduzeća. Vodovod bira one ulice koje su u lošem stanju što se tiče vodovodne mreže i koje imaju puno kvarova, a dogovorim se sa direkcijom i sa gradskom upravom da te ulice, ukoliko imaju i loš asfalt kao što je ova, posle toga i kompletno asfaltira. Očekuje nas do kraja ove građevinske sezone, takođe što se tiče ovog naselja, novog Tigrovog naselja i ulica Prvomajska. Ona je nešto veća od ove ulice i dogovorili smo se da je radimo u dve faze, odnosno dva poteza, do Kozaračke i od Kozaračke, kažem to jer je Kozaračka nekako kičma ove ulice, i mislim da ćemo to uraditi do kraja. Još imamo radove na ulici Ćirila i Metodije, tako da mislim da ćemo i to završiti, ono što smo planirali za ovu godinu. Tamo nas očekuje sledeće godine dosta radova na kompletiranju asfalta i na konačno probijanju ulice Ćirila i Metodije i spajanja sa drugim ringom. Sproveli smo postupak za ulicu 7. juli, to je dosta značajna ulica i dosta veliki radovi, vjerovatno ćemo to ostaviti na proleće, kao i za ulicu Rozmarina. Tako da ćemo kompletiranjem radova u ovoj ulici, Prvomajskoj i ulici Ćirila i Metodije, ja mislim, potpuno realizovati ovu sezonu što se tiče građevinskih radova i nadam se, i mislim da će tako i biti, takvi su nam planovi, da će 2019. što se tiče građevinskih radova, takođe biti dosta uspešno. Izdvojit ćemo maksimalno sredstava koliko možemo u odnosu na naš budžet. Mi pre svega planiramo budžet odgovorno, bez deficita, ali uvek imamo i tu investicijonu komponentu. Dakle, potrebe su uvek veće, de facto je tako i što se tiče grada i sela, ali mi odgovorno raspolažemo sredstvima u našem budžetu i koliko god imamo novca iz investicije odvajamo, sigurno će to biti više miliona eura. Ono što takođe insistiramo kod naših budžetskih korisnika da sve svoje planove takođe ispune. Mi ćemo imati sada jedan rebalans prihoda i rashoda za 2018. godinu. Mnogi budžetski korisnici nisu ispunili svoje rashode do kraja, to znači da nisu sproveli javne nabavke, da su imali neke probleme, da projektnu dokumentaciju, i ja ću verovatno malo kritikovati te budžetske korisnike, jer neispunjenje rashoda znači da mi imamo višak sredstava u budžetu i to ne treba da se desi. Najbolje je kada planove, evo kao što sada mi radimo u ovoj ulici, ispunite do kraja onako kako ste zacrtali krajem prošle godine ili kako ćemo zacrtati ove godine za naredno.